da još uvek ne mogu da budu. Problem kod nas je što se politikom znači ne bave pošteni i preterano inteligentni ljudi u većini slučajeva, da je to pribežište za mediokritete koji ni na jedan drugi način, znači neće da rade pošten posao, nego će jednostavno da se bave politikom i tako će super da žive. Mislim, evo sad imamo probleme gledamo znači na skupštini probleme sa dnevnicama, sa ogromnim znači troškovima koje prave poslanici, ministri i ostali. Ti ljudi su jednostavno navikli da ne rade, a da dobro žive. I problem je u tome, znači nije samo u političarima, nego postoje ljudi takođe koji imaju veliki uticaj na društvo, recimo urednik RTS-ovog dnevnika ima ogroman uticaj na društvo, ako nije političar, već novinar. Ili čak urednik emisije kakva je Grand Show takođe ima ogroman uticaj na društvo, jer to gledaju, milionski auditorijum to gleda. Znači, to su sve neki, mi živimo u vremenu medija, mediji imaju znači veliki uticaj na sve to su sve neki filteri kroz koje prolazi te neke negativne stvari, utiče se na narod, imamo čak recimo veliki uticaj ima i urednik novina u kojima je glavna vest kako se neka beogradska pevaljka udala za nekog tajkuna ruskog. To je recimo vest na naslovnu stranu i to je veoma veliki uticaj na društvo i naravno da su i mladi podložni takvim uticajima. Mnogi medijske ličnosti uopšte ne mogu da predstavljaju uzore mladima. Jako mali broj medijskih ličnosti koje su toliko retko na medijima da čak i ne mogu da se nazovu medijskim ličnostima. Jednostavno, političari u prvom redu pružaju jednu jako negativnu sliku svim mladima i, nažalost, mnogi mladi se poistovećuju sa njima i ti političari predstavljaju uzore mladima, što ne bi trebalo da bude slučaj. Ja lično ne gledam televiziju skoro uopšte, a posebno Dnevnike i Vesti kada vidim menjam program odmah, jer ništa lepo ne mogu da čujem na njima. Mislim da mladi ne bi mogli da budu zadovoljni ljudima koji vode državu, jer im iskreno nisu omogućili ništa toliko dobro. Ja definitivno zadnjih godinu dana, minimum, ali otprilike 2-3, više iskreno ne pratim to uopšte, niti me zanima, zato što mislim da to nije samo moj stav trenutno, nego uopšte stav bar ljudi koje ja znam i s kojima pričam o tome. Sve manje i manje pričam o tome jer smo sve manje i manje zadovoljni situacijom i bukvalno je ignorišemo u smislu meni je nebitno više, niti sam upućena i jedno mi je isto, otprilike ko je tu trenutno, da li u gradu, da li na lokalnom nivou ili na regionalnom ili na državnom. Mislim da sam izgubila uopšte pojam o tome da treba da me to zanima, jer jednostavno mislim naravno da sam uvek za to da mladi treba da dođu na takva neka mesta, ali ne mogu da kažem generalno mladi, jer ima mnogo mladih koji su pokupili verovatno nešto najgore iz onog vremena kroz koje smo prošli, mislim, onih starijih od mene naravno, koji su prošli kroz taj period u nekom lošem trenutku za svoj razvoj i pokupili neke loše stvari i ima dosta njih sa skroz izvrnutim sistemima vrednosti. Nažalost, posle jednog perioda teškog života u našoj zemlji, koji po meni još nije prošao, ljudi su i mladi, a naročito mladi, su podložni uticajima koji dolaze sa strane. Taj uticaj najviše imaju javne ličnosti koje na neki način žive nesrazmerno, odnosno ne žive u skladu sa onim kako se živi u ovoj zemlji, kako narod živi u ovoj zemlji. Tako da mislim da su mladi nesvesno zadovoljni ovim ljudima koji su javnim ličnostima koje nisu dovoljno kvalitetne da bi bile na tim položajima i da bi toliko uticale na mlade u ovoj zemlji. Dispanzer Varnava na novoj adresi sa dobro znanim i savremenim sadržajima, novim metodama i stručnom ekipom lekara, ulica Ćirila i Metodije 25 u neposrednoj blizini Doma zdravlja i Filozofskog fakulteta, telefoni 520 360 i 520 680. Specijalna internistička bolnica Miroša.
vrhunska dijagnostika na jednom mestu po najpovoljnijim uslovima. Magnetna rezonanca, magnetno-rezonantna angiografija, kompjuterizovana tomografija, ultrazvuk, color doppler, mamografija, sve vrste rentgenskih snimaka uz nadzor vrhunskog tima lekara. Specijalna internistička bolnica Miroš 018 520 640 520 174 Niš 9. brigade broj 10. U razvijenim zemljama o omladini brine država i pojedine institucije. A kod nas? Mislim da se situacija tu popravlja u zadnje vreme, mislim da to do skoro uopšte nije bilo prisutno kod nas. Počinje malo da se insistira na nauci, na sportu, na ljudima koji se bave u tim oblastima, neka stimulacija da se time nastavi. Mislim da se to polako kreće na bolje. Neke državne institucije veoma dobro funkcionišu, znači veoma dobro imaju odlične programe, dobru komunikaciju sa udruženjima i sa pojedincima, u stanju su znači da se odazovu na razne i na projekte i šta već se radi po tom pitanju. S druge strane, postoje državne institucije gde su ljudi koji jednostavno nemaju pojma, nego su jednostavno nekom sticajem političkih nekih veza ili čega već došli na to mesto i onda ti totalno nekompetentni ljudi treba da se bave stvarima kojima ne znaju ništa, a recimo igrom slučaja je to, ne znam, neki resor za mlade ili za sport ili za kulturu mladih ili šta već, i ti ljudi čine veće štete nego koristi. Međutim, mislim da je otprilike situacija pola-pola, znači jedan deo institucija odlično radi svoj posao, drugi deo bi trebalo da se ugleda na ove prve. Samo problem je u tome što ljudi koji rade tamo jednostavno, problem je kadrovski, ja mislim. Pa, verovatno Ministarstvo prosvete i sporta treba da stane i jeste verovatno tu, ali kad govorimo o institucijama, ali ne znam koliko su stvarno tu i koliko se radi na obrazovanju. Mislim, radi se definitivno sad, jeste u toku prihvatanje Bolonjske deklaracije i jesu privatni fakulteti tu i opet se radi nešto na tome, ali mislim da to nije neka podrška i stajanje uz nekog u pravom smislu te reči. Država brine o mladima koliko god može, ja sam siguran u to, jer nijedna država na svetu bez mladih ne može da postoji. Međutim, to što država radi je po meni nedovoljno i mislim da bi čak i u ovoj teškoj situaciji država trebalo malo više da se okrene mladima i da na neki način pokuša da ih bar malo usmeri, da ih bar malo održi na nekom nivou koji je sve niži i niži, koji sve više i više propada. Mislim da institucije koje postoje u državi koje se brinu o mladima su kao i cela država u jednom rasulu i naravno postoje izuzeci i postoje organizacije koje tekako kvalitetno i dobro rade, ali su u toliko i manjini da je njihov uticaj malte ne zanemarljiv. Mislim da država i institucije brinu formalno o mladima, a ne suštinski. Brinu u smislu davanja stipendija, postojanja škola i tih nekih državnih institucija koje bi morale da se tu nađu. Međutim, suštinski da se mladi razonode, a istovremeno i da uče i da se obrazuju i da stvaraju neke šire vidike. U poslednje vreme je sve više i tih stipendija i raznih programa i uopšte briga i o zapošljavanju i mislim dakle da idemo da je jako dobrim putem ka boljitku, dok ranije bio je naravno taj jedan loš period, ali danas je sve to jako bolje. Što se društvenih institucija tiče, meni se jako dopala ona inicijativa oko stipendija vlade Republike Srbije, ali recimo mislim da to nije bilo dovoljno popularizovano, mislim da je bilo previše ograničeno, ne znam, apsolventi nisu imali prava da konkurišu i slično. Znači, mislim da briga u jednoj minimalnoj dozi postoji, mislim da je nedovoljna. Institut za međunarodno obrazovanje daje jako lep primer o načinu na koji treba da se brine o mladim, kvalitetnim ljudima
i upravo je klub jedno udruženje koje će na jedan potpuniji način da poveže te ljude koji su dobili stipendiju već i koji će dobiti stipendiju i na taj način će da pokaže ostalima kako treba u stvari da se radi u čitavoj toj sferi, u toj oblasti. Čitav selekcioni, znači radi se o stipendijama koje dodeljuje Institut za međunarodno obrazovanje u saradnji sa Philip Morrisom, čitav taj selekcioni proces je bio jako zahtevan, tako da i selekcioni proces i unutar selekcionog procesa smo mogli mnogo toga da naučimo. Mi jesmo dobili stipendije i taj iznos koji smo mi dobili nije stimulativan u smislu da je to jedino važno. Mnogo je važnije to što smo se mi možda povezali sa nekim drugim ljudima koji su jednako kvalitetni, koji imaju dobre ideje, pa mi možemo da dopunimo svoje ideje njihovim idejama. Znači, mislim da je to jedan zaista pozitivan primer. Možda bi povremeno ljudi koji vode naše društvo trebali da čuju i glas mladih. Možda bi mogli nešto pametno da čuju i nauče kako bi naše društvo bolje i efikasnije funkcionisalo. Ne verujem u tu utopiju da pojedinac nešto može mnogo da promeni sa te neke mrtve tačke, ali lično mislim da kad bi imali pre svega politiku sa malo više poštenja i sa malo više, kada bi naši političari, pre svega znači političari, ljudi koji nam kroje kapu, malo više interese države i nacije, naglašavam nacije, malo više povoli računa o tim interesima nego o svojim sopstvenim, znači interesima svog stomaka i svog džepa. Mislim da bi nam bilo mnogo bolje. U politiku se nešto i ne razumem, ali u principu da, definitivno bi trebalo skloniti ovu koja ne funkcioniše, kao i ove pred nje što nisu funkcionisale. Politički nisam opredeljen nikako, konkretno u politici ne znam šta bi trebalo uraditi, ali definitivno treba nekako uneti više optimizma u društvo, malo poboljšati radne navike, promeniti ljude malo. Mislim da generalno kad bih mogla promenila bih stav ljudi, u smislu sve je loše i nema nade i bolje džabe da ležimo nego džabe da radimo. I situacija jeste loša, ali još gore kad svi nju vide kao lošu i vidjet će i nadalje i nade nema, niko ništa ne radi i ostalo. Rade naravno ljudi, ali i dalje mislim da je to manjina. Pa to je jedno teorijsko pitanje, čisto teorijsko, jer mislim da pojedinac vrlo malo može da uradi, naročito za celu državu ili za celo društvo, ali mislim da bi promenio poslednjih 50 ili 60 godina koje smo proživjeli, odnosno koje su proživjeli naši roditelji i jednostavno ne bih se možda vratio 50 ili 60 godina unazad, ali bi promenio taj odnos i taj društveni poredak u kom su živali, kažem, naši roditelji, koji se izrazio i na nas i zbog kog i mi živimo ovako kako živimo. Mislim da definitivno treba da se krene od sistema vrednosti. Mislim da treba da se preformuliše, mislim da ne treba da se vodi računa o nekim uslovno rečeno pogrešnim stvarima. To jeste relativan pojam, jer ono što je za mene pogrešno može da bude dobro za nekog drugog. Ali mislim da je to neki prvi korak i neki temelj koji mora da se menja da bi sama nadogradnja bila valjana. Pa ako postavimo, znači, dobre ljude na važnim odgovornim mestima koji su dobro obrazovani, koji su se u inostranstvu usavršavali, koji mogu dobro da vode određene stvari, kažem, nebitno od kompletno države, pa počeši do nekih nižih struktura organizovanja, mislim da će sve biti, kompletno će cela nacija prosperirati. Pa promenila bih obrazovni sistem jer mislim da na mladima sve dostaje i upravo mladog kuću se uči novim trikovima. Mislim da bi trebalo krenuti od početka i na mlade se usmeriti, pre svega obrazovni sistem da se reformiše, ali na jedan pažljiv način, kako se ne bi stvarale greške. Suma sumare, sa određenim optimizmom treba posmatrati na razvitak mlade generacije. Nadam se samo da se nećemo uhvatiti u zamku one čuvene rečenice da su optimisti u stvari neobavešteni pesimisti. Uostalom, mislim da puno toga treba da se promeni u našim glavama. Jer kako ono reče Jung, da bi promenio društvo moraš početi od samog sebe. Da se skockate za male pare.
Modul. Pedijatrija i dečja ortopedija. Kompletna dijagnostika i lečenje bolesti srca. Dijagnostika i lečenje organa za varenje, vezbolna kolonoskopija, gastroskopija i rektoskopija. Biohemijska ispitivanja i dijagnostika hormona i virusa. Varnava, vaš porodični dispanzer. Grafičko preduzeće Grafis, veliki izbor školskog pribora, sveske, blokovi, bojanke, rečnici, kolaž papir, herbarijumi, blokovske robe, virmani, računi, specifikacije čekova, kalkulacije i ostalo, izrada plakata, flajera, kataloga i reklamnih kesa. Niš, Branka Miljković 84, telefon 018 533 447. Specijalna internistička bolnica Niroš. Vrhunska dijagnostika na jednom mestu po najpovoljnijim uslovima. Magnetna rezonanca, magnetno-rezonantna angiografija, kompjuterizovana tomografija, ultrazvuk, kolor Doppler, mamografija, sve vrste rentgenskih snimaka uz nadzor vrhunskog tima lekara. Specijalna internistička bolnica Niroš. 018 520 640 520 174. Niš, 9. brigade, broj 10.